Novu vodovodnu mrežu ovoj godini dobile su Njegoševa, ulica Đure Jakšića i Visočki put, što je i bila najobimnija investicija vodovoda u ovom segmentu rada, kaže Zoran Nikolić, direktor javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. U ovom delu grada zamenjeno je 1200 metara vodovodne mreže. Imali smo selo Nišor i Petrovac, tamo su naše aktivnosti bile. I makar koliko se nama to činilo da možda te ulice nisu bile, bar neke od njih prevelike, predugačke, na kraju se nakupi oko 5 km vodovodne mreže što u gradu, što u selu, što smo uradili. Pored toga, naravno, radila se kanalizacija u selu Izvor, radili smo jedan deo nedovršene mreže kanalizacije u selu Gnjilan, opet kažem, govorimo o kanalizaciji, i to su bile aktivnosti koje su praktično obeležile ovu godinu koja je već skoro za nama. Posebna pažnja posvećena je aktivnostima koje prethode realizaciji projekta izgradnje postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Mislim da smo bar 5-6 meseci intenzivno ili skoro godinu dana radili pre svega na snimanju kvaliteta i količina vode, znači maltene u svakoj šahti kanalizacioni su bili postavljani merni uređaji. Imali smo snimanje kamerom naše kanalizacione mreže i sve su to bile aktivnosti da bi došli do nečega što se zove studija izvodljivosti, odnosno u toj studiji izvodljivosti je precizno data svi problemi koje imamo u našoj kanalizacionoj mreži, predlog šta treba raditi, i to je nešto što bi trebalo na kraju krajeva da tokom sledeće godine da rezultate, a to je potpisivanje ugovora s KFE-om, to je izrada projekta koji je u toku, i na kraju krajeva ja se nadam da, evo već smo zašli u 22. godinu, da i prvi radovi krenu u tokom sledeće godine. Sledeće godine biće ključna u pronalaženju modela finansiranja, o čemu odlučuje Ministarstvo financija. Govorimo o 15 miliona evra za taj projekat i imamo tri varijante. Jedna je 100% donacija, što verovatno nije moguće, drugo je 50% donacije, 50% krmeki kredita, i treće ono što mi u stvari želimo i što mislimo da je realno, 70% donacije, 30% takozvanih mekih kredita. Upravo iz ovog razloga što Ministarstvo financija još uvijek nije odlučilo na koji način će se sve ovo finansirati, imamo zakašnjenje od par meseci, ali se ja nadam da ćemo do kraja februara imati konkretne rezultate, a to je najpre potpis ugovora, a zatim možemo intenzivnije da radimo. Nikolić podsjeća da je ovo jedna od najvećih i najznačajnijih investicija koja očekuje Pirot. Vrednost projekta je 15 miliona evra.